Zdravo, drugari. Danas zdravo, drugarčići. Pero sklanjaj se. Pero sklanjaj se. Evo me. Pero sklanjaj se. Šta se derenjaš, sir, matko? Zašto snimamo video, snimamo zikse? Šta si rekao? Zikse. Opet? Ali drugačije, pero. Opet? Vid koja je pero. Pero, vid koja je zikse. Ja ne mogu više ovo, drugarčići. Ne mogu više da podnesem male šinkse. Dajem otkaz, e sad ćete da vidite. Pokazat zingse. Ovo su neki drugačiji zingsi. E, na primjer, prvo šefa. Pa onda ovog. Onda ovog, ovom se može skidati čak ovo, lice. Evo, čak, ostao mi jedan zimski. Ajde, sad dve torte. I... ovi, kako se kaže, protivnici. Sada skloništa. Iju, da bi mi to gašice bukla. Izvijte, drugo. Možete vidjeti. On se može okrećati propeller. Gotovo od ovih zingsa što sad imamo. Jel gotova epizoda, jesi predstavio šins? E, drugačići moji, za taj epizode da kažem da Pera daje otkaz. Neću više ovako da radim. Pera, to je neprihvatljivo. Ciao. Ciao.